Pozdrav svima, nedjelja popodne, ja ne znam što vi radite, ali znam što smo mi radili. Više od 10 članaka smo dodali na www.kriptoteme.io i dodavat ćemo još do kraja dana brutalnih vijesti. Imamo priču dana, imamo jednu istragu dana, pričali smo s umjetnom inteligencijom, baš ima onako dobrih tema i u 9 sati večeras se vidimo, svi živi mogu prisustovati, imamo jako dobar live stream. Ako imate vi neke teme koje želite da pokrenemo, neke kripto istrage, neke projekte da bacimo malo oko i tako dalje, proćemo neke vijesti, neke novosti, svakako u 9 se družimo, a do tada...